Nije prošlo. Dobro večer. Drago mi je da započnemo ovaj trivijski problem jednom temom kojom vjerojatno svi pričaju, bar jedan utisak da svi pričaju o istoj, a to je 40 godina novog talasa maka u Beogradu, jer se paket aranžmana na odnosu je počelo u februaru mesecu, iako je manje više 70 godine ranije se počelo u nekoj varijanti Rijeka, Ljubljana, to je Ljubljana, Rijeka, Zagreb, Beograd, nekako slilo sa zapadne strane iz nekog, verovatno, prirodnog toka stvari koje su događale, kao neki kulturni tsunami, da tako nazovem, i da se to posle prelilo i na Novi Sad. Sarajevo su mi rekli da ne spominjem, tako da verovatno to je neki drugi novi talas, ali ono što je važno da niko nije očekivao ovako stidljivo pojavljivanje priče o novom talasu i iz prostog razloga što ovih meseci pre dve godine je bar makar Dom omladine i neki ljudi u Zagrebu su planirali da obnove one koncerte koji su se zvali Pozdrav iz Zagreba i Pozdrav iz Beograda, međutim, to je verovatno ostavljeno za neka bolja vremena, možda za nikakva vremena, i onda u tom smislu ovako jedan kamerni događaj kao što je ova tribina bi verovatno trebalo da odjekne malo više, jer eto, došli smo da komuniciramo i da pričamo o ovim stvarima. E sad, pošto sam ja, sticam okolnosti, to što jesam, predem u jednoj visokoj ustanovi, suočavam se sa situacijom da neverovatno mali broj, već poslednjih 10 godina, ne zna ništa o novom talasu, bukvalno ljudi ne znaju ni šta je paket aranžmana, niti bilo šta, i dolazimo do te priče onda kada je ona anegdota kada je Gile mislio da će prodati paket aranžmana u stotinama tisuća primeraka, međutim to se desilo samo u, valjda, 30-ak tisuća primjeraka iz razloga što smo živjeli u jednoj zemlji koja je makar u medijima bila situacija da je bio teror manjine nad većinom. E sad, zašto to kažem? Zato što su se održavale razna posela u Donjem Kalemegdanu, gde je bila zaista velika većina ljudi koji su slušali i volili narodnu muziku, a Vasu sa mainstream televizije prvog i drugog kanala terorisali i maltretirali Šarla Krobata, Idoli i ostali tada mainstream novotalasni bendovi, a između ostalog i ovi iz drugog talasa, novog talasa, iz kojih je dolazi i moj današnji gost. Tako da, u stvari, ono što je sad važno da se podvuče, da je ceo socijalistički sistem je baziran na značaju mladih i da je na nečemu što je novo, tako da jednostavno i taj isti sistem nije mogao ništa preterano mnogo da kaže protiv ovoga što jesu činili mladi, a to je taj novi muzički, a ne samo muzički, nego se tu dešavalo svašta i u književnosti, na filmu, u stripu, na televiziji, na radiju. Tako da opet postoji ta priča da veliki kulturni pokreti traju jako kratko. Neorealizam u Italiji je trajao možda 2-3 godine, onaj suštinski neorealizam. Nemački ekspresionizam, filmski pričamo, opet je trajao 2-3-4 godine, opet onaj izvornik nemačkog ekspresionizma, tako da možemo da kažemo da i taj punk koji je započeo 76. koji se deli na neke tri dela, taj da kažemo, njujorški ili američki punk koji je više uronjen u avangardu, onda naravno britanski iz neke socijalne priče, da ga tako nazovem, i naravno ovaj naš koji, gde su glavni junaci novog talasa u stvari deca političkih funkcionera, deca vojnih lica, deca srednje klase, tako da možemo taksativno da idemo i da vidimo šta se sve tu dešavalo. Naravno da ne pocenjujem i to malo dece iz radničke klase, ali je, kažem, to jednostavno bilo poprilično drugačije kada pričamo o tome. Treba da spomenem upravo taj teror manjine nad većinom, kao što sam rekao, da se na televiziji događala revolucija od strane
Borisa i Tucka u emisiji Rock'n'Roller, koji je to opet jako sveže predstavio te spotove i to sve što se dešavalo. Onda na radiju Sloba Konjović, koji je svojim vibracijama opet napravio revoluciju u kažem, dostupnosti te muzike koja je dolazila i domaćih strana. I tako da možemo da kažemo da taj deo bio zaista bel epok Jugoslavije, jer je predstavio nešto, sad ću morati da opsujem, idiosinkratično, što je bilo vezano samo za taj period, kao što je recimo neka moja teza da je novi talas u stvari autistično dete crnog talasa, jer tu poprilično može dosta paralela da se napravi sa našim disidentima u književnosti, na filmu i na ovom. E sad, s obzirom da su nam 90-te kakve jesu, mi smo skloni ovde glorifikaciji 80-ih, da li sad to, te 80-te zaslužuju to što smo 90-te potisnuli, a 90-ih smo imali izvanredan rock'n'roll, možda čak i najdirektniji, najbolji rock'n'roll koji je postao u istoriji rock'n'rolla kod nas, znači bukvalno to konsekventno mi protiv njih, to se više nikad nije ponovilo, ali opet danas kada proslavljamo 40 godina od ovog novog talasa, opet smo svesno ušli u tu, da kažem, priču o nostalgiji i priču o tome koliko je ovo značajno i ono što je suštinsko pitanje, što ćemo naravno da uključimo i vas, a to je zaista koji su dometi novog talasa. Da li nas je nas par hiljada, to znamo, ili opet živimo u iluziji da nas je mnogo više. Ime današnje tribine je film u jugoslovenskom novom talasu. Ima jedan IPO film. U tom IPO glumi moj večerašnji gost, pošto je on apsolutno ikonička figura u filmu Nešto između Srđana Karanovića, dok je dečko koji obećava Miše Radivojevića i naravno scenariste Nebojša Pajkića objedinio sve ili veliku većinu učesnika istog, znači od Koste Bunuševca do Koje, od Mome Rajna do Bogdana Tirnanića i raznih ljudi koji se tu pojavljuju, koji su bili zaista bitni delovi novog talasa, kad na kraju pogledate šta idoli sviraju, koju pesmu sviraju na onoj fatalnoj žurci, sve će vam biti jasno. Zna neko koju pesmu sviraju? Šule, Ubere, Uro. Da, hvala. Tako da, je ono što je opet da moramo nekako da podvučemo da je taj period kraja 70-ih, početkom 80-ih, s jedne druge strane postao liberalniji, krenuli su neshvatljivo mnogo razvoda brakova se desilo, to je neki nastavak seksualne revolucije, pa je onda jednostavno ta emancipacija i feminizma i pornografije koja se opet pojavila, sve je postalo nekako više hedonistički, politički je postalo sve diletantnije, pojavila se, to jest pop kultura je zaista bila neverovatno dominantna, pojavili su se narkotici, što je opet vrlo zanimljivo, ali opet da podvučem da je taj bel epok zaista bio bel epok. U tom smislu bih upravo sad najavio svog dragog gosta, Petar Ilić, Čiki, Hajne, kako god. Hvala što je došao, jer otprilike ja želim da mislim da je ovaj čovjek nikad nije ni odlazio od 81. da tu ne postoje neke rupe, da se bavio na 92. tim famoznim emisijama o predgrađu Beograda i snimao spotove za neke ljude iz Novog talasa i ono što je nama i bar meni važno, to je što se pojavi u tom filmu Nešto između. Pre nego što krenemo priču, napravili smo malu montažnu sekvencu sa nekim bitnim momentima iz TV serije Nešto između i iz filma Nešto između. Kuda smo se filmali? Si nešto u nekim životinjama, dinosaurusima, mislim. Sjećaš se? Ostao sam na ovu grupu, Berliner Strasse. A 1984. To je šema od prošlog meseca. A to je bilo tako davno. Odvalio me izgled u Rokoteci, sve na Nemačku. Na Nemačku? Pa normalno. Nabacio sam dve super stvari.
Život je pobačaj i dijareja je bugi. Sine, koji tekst imam? Češ da čuješ reći malo? Neka, drugi put. Vidimo se u sljedeću subotu. Zvrstit ćete. Janko! Srati na kafu. Du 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 du. Diarrhea bugi ganze Nacht. Du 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 du. Diarrhea bugi ganze Nacht. Samo su zatvorili za tvoje, ništa više. A kako je to moguće, molim vas? Da. Zar ne postoje analize, pa pregledi? Otkud vaša visost u našem društvu? Ja nigdje uzah iz Tese. Čija ono pička, je li tvoja? Najlepše te molim da se u mom prisustvu tako ne izražavaš. Volio bih da te upoznam s njom, ali kad skineš jaknu i opereš ruke. Okej, okej, ali rekla ti Keva da joj se javiš. Otkud ti? Gluholijamo tracenje prezenta. Tu pa malo si kod Keve, pa su me poslali u bioskop. Šta si gledao? Nosferatu, Fantomne Nacht. Uzmi 2-3 seta više. Zezaš. Sve u svemu imamo ih 3. Tvoja američka devojka je danas bila kod mene. Bivša devojka. Pozovi Vladu, on bi mogo da nam pomogli. Ne vredi nam nikog da zovem. Vikend. Počinjemo. Dovedi jedna po jedna na rengen, a onda u operacijnu salu. Rengen je danas radio samo do 6 popodne. Može tek sutra ujutru od 7. On nije više bolnica. I niko nije kriv. Svi se prave toši. Kad se dele viškovi, onda su zasluge pojedinačne. A kad sam u govnima, onda je odgovornost kolektivna. I kolektivno ćemo otići u 3 lete. Što stojite ovdje? Ajde. Slušaj, ako ti nešto trebam, zovi me. Da popričam. Gdje ćeš sad? Imao Vuku Karadžiću od 22, televizijeno telo, soft porn. Pazi, try to forget. Trgni se, bre, Ćale. Otišao si, izgleda u pičku mater. Bori se. Nisi dete, jebe mater. Treba jedan ovakav lik da... Uda smo se bio mar. Srbiji kažu to što je...
naš gost rekao ove, svom ocu. Ništa, ja bih imao... ne, to ja lajem, pošto volim da lajem. Imam nekoliko kratkih pitanja ličnih, što se kaže, a onda ćemo na veliko. Prvo, da li si stvarno tako izgledao u životu ili su te... A ne, nisam nosio kožnjaku, ne, to je poklon od Tanje Šveđanke. To je došao kostimograf i rekao... Ne, da, Tanja Šveđanka mi je dala i onda sam ja došao, imao sam neki gilem i dobio neki mantil. Okay. I tako, menjali smo stvari, ali oni su se odlučili, pantalene jesu bile moje, ali majica je Lokina, a jakna je od Tanje Šveđanke. Vojničke čizme, naravno. Da, to je moje, naravno. Dobro. Doc Martins. Da li ovaj lik utemeljen opet u tebe ili opet scenarista napravio? Pa ja mislim da su sve scenarista. Oni su teli germanofilnog pankera, ispalo da ja znam nemački i to je bilo to. Pa to kao bilo autentično ponašanje ili kako je scenarista zamislio da treba da izgleda panker 82. godine? Pa mislim, zajedno smo to. Da, radili, da, pa ali, to. Ali to, mislim, da. Uglavnom, ja mislim, to je sve njihovo. Oni su to smislili. Ja ne znam zašto, to bi morali Điđu da pitamo, zašto je baš teo germanofilnog punkera? Mislim, bili smo mi na... Da li postoje pesme Dijareja, Bugi, Život i pobačaj i Achtung Amerika? Achtung Amerika postoje, ove dve ne, a Berliner Strasse band je napravio Jasno. Za film, bukvalno za film, u stvari, mislim, ja sam ukrao melodijsku liniju od Zdravka Čolića, ovaj, jedne stvari, ali ovi su bili hermetici, nisu ni provalili da sam ja ukrao to od Zdravka Čolića, ovaj, ja, a Loka je napisao muziku. I onda smo ovi to snimili, kao ona je došla iz Amerike, pomoji tvoje srce, čuvajte se nje. A bila ideja da se napravi pesma Dijareja, Bugi, pošto sam ja domaštavao 40 godina, kako bi to divno izgledalo? Pa ne, nikad, to je tako, to Karanovićeva ideja, sve je njegova ideja. I grupa 84. to ja nisam smislio, to je sve njegova. Prosto su upotrebili Berliner Strasse, eto, zato što smo mi, Urbana Gerila je promenila odoru sa 81. 82. krenula da svira neki drugi pravac i onda smo mi konstantno gurali to, da možda tu nešto, pošto ipak više, Urbana Gerila više nije bila punk. Na kraju krajeva, ni ja ovde već nisam bio punk, ali sam ga odglumio do kraja. Dobro, sad mene zanima, pošto kažem, ja sam tad imao 12 godina i nekako, kažem, sam se vrlo vezao, kao i cela moja generacija, za tvoj lik, kao nešto što je ostalo. Kao i Lena Bogdanović. Znamo na pamet replike i sve ostalo, i onda me, realno, sad zanima, prvo tvoja lična priča, to, kao film, da li je postojao bend, u kakvoj varijanti je postojao tad bend Berliner Strasse? Već je bio elektrobend, nismo ni imali bubnjara na kraju krajeva. Ja ovde glumim bubnjara u bendu koji nema bubnjara. Razumem. Ali Žika Todorović odlupao buben za tu stvar, od Amerika. Aha. Tako da smo, mislim, imali smo bubnjara za snimanje. Ali taj kratak period kad je postojao bend, to je došlo posle ove Urbane Gerile, pa ko se već tu slio, Loka, već ne znam. Da, Urbana Gerila je... Berliner Strasse je nastao iz Urbane Gerile, u stvari Vlajsa i Rosa, a onda je Loka, koji je nekada davno izašao iz Urbane Gerile, vratio se da svira klavijature, pošto smo ubacili kao klavijature tu i violine. Peva maski, u stvari? Pa nek, na koncertima ja, a Loka je otpeo u studiju. Tad sam ja bio izbačen iz benda, kad su oni snimali. Ta pesma, inače, se nalazi na Zoranom Odliju, ovaj, on je napravio 3-4 te ploče o Demo Top. A da. Nekad je potpisano da sam ja svirao synthesizer, kao. Da. To da bi mi ugodili, pošto se, odmah su me vratili, oni su snimili to, izdali i odmah su me vratili u band. Dobro, i pošto, Liki, koliko sam shvatio, tebe su zvali u taj band, to je postao si deo benda, jer upravo zbog tog nemačkog... Da, znao sam nemački, da. Rosa me zvao na Idolima. Idoli su svirali onaj veliki koncert u Bašti Skrca, i onda smo mi bili na tom koncertu i tu me Rosa pozvao da dođe na probu. I koliko je trajao Berliner Strasse? Pa nije, trajao je sa prekidima vojske 2 godine, ne više. Više. Mislim, efektivno možda 6 meseci da smo tako bili sve vreme zajedno i svirali, onda sam ja odlazio iz benda, pa je Loka otišao, pa se vratio i tako, Rosa otišao, svirala Marina Vulić iz Orgazma par koncerata kad je Rosa bio u... Pošto Ara je došla, to je Artistička radna akcija ploča koja je izašla isto 81. ali kasna jesen, rana zima. A da, ali suštinski je, mislim, ja nisam bio baš u prvoj toj postavi, ali mogu da pričam iz Srđan Dragović, Gaga. Piljevu sad, mislim, da. Pa suštinski je prva postava, u stvari, su klinci, defektno efektni Urbana Gerila, a ovi su već bili u raznim bendovima, koja je glumio Hipika, Čupka, radio Vihor zove Anđeli, on je s Bajagom, ble, oni su bili sa Čorbom. Da, oni nisu bili punk uopšte, čak Milan Mladenović,
nikad nije bio punk, on je dečko svirao jazz, mislim, nema veze sa New Wave-om, suštinski, mislim da nikad nije ni slušao tu muziku koju je, sličnu muziku, ali, mislim, to je sad opet Lokina, Rosina teorija, ali suštinski istina, prvi pravi punk su bili Urbana Gerila i Društvo Cane, da. A ovi su, pošto su tu negde u isto vreme i oni počeli da se okreću ka Novom Talasu, Gile, Koja, Milan, oni su samo zato što su već duže bili tu i već su već svirali, imali su veze u disko kućama, oni su onda ovaj, i prvi izdali i mi se pokupili svu slavu New Wave-a. S druge strane, svi ti bendovi Sare na kraju kraja nisu ni imali snage, jedino se valjda Cane još uvek bavi sa muzikom, tako da koliko je tu neko želeo. Ali ste iz sajderske priče, kako je izgledalo to kad smo mi sad sa strane skloni da kažemo, ok, počelo je, ne znam, ovim singlom, završilo se ovom pločom, kako je to tebi izgledalo, kad je taj, baš ono, da kažem, pravi Novi Talas počeo i završio se, u smislu u Beogradu, ta beogradska priča, znači... Pa, mislim, to... Ne mislim sad taksativno od tog i tog datuma, ne, nego... Ne, od toga, pa dobro, 80-81, 82. već je to, da. 80-81. Mislim, da ja znam, ja sam krenuo 80. da dolazim, ali eto, postojalo je to i 79. Da. Tako da od 79. do 81. nije to, dve godine znači, najviše. Znači, realno odbrana nije u toj prvom talasu od Idola, da možemo kažemo da je ta 82. već... Pa dobro, tu se i onda i završava, ali ja baš sad, kad mi pričamo o Novom Talasu, ja opet razmišljam o pravom, o ovim bendovima o kojima govorim, o mladim ljudima koji su imali 16 godina, ne o koji ima 24. Ali suštinski, mislim, Šalo se raspalo 81. Mislim, dobro, to Idoli su već prešli, to kao najbolja ploča svih vremena, ali to već nije New Wave, to je... muzika. Mislim, to je Vlada Divljan, to je... Da. To nije New Wave. Vole da kažu da je kao da se sve to završilo kad su Idoli snimili Čokoladu. To je došlo mnogo dobro, da, kasnije. Dobro, da, to je posle, da. Ove, onda nekako čini mi se da i u Škripcu koji... Ili Orgazam niče, kako Buben kaže, ili Orgazam nije, kako Buben kaže, kad su već izašli iz psihodelije, pa su se vratili na Rolling Stones-e, tako da... Može i tako se kaže, 85. Ne, da je sve. Jasno. I šta... Ali sezona besplatnih koncerata je nestala 81. I ja mislim da je to kraj New Wave-a u Beogradu. A da li ste... Bilo je i 82. i vuklo se to do 83. povremeno neki od tih festivala, ali ti već pravi festivali gde su, kao što smo pričali prema što su se uključile kamere, znaš kako ono narodnjaci pričaju, ovaj, Rajini i Pajkić, oni su dali svakom da svira, to je bio punk, to je bio New Wave, znači svako je svirao, ne znam, Mrtvi Bambi, milion bendova, znaš, uz Električni Orgazam, Šalo Akrobatu, i onda opet i bilo, mislim, iako smo mi bili mnogo mlađi od njih, kad se Šalo raspao, Milan je otišao da svira i da producira Kazneni korpus, koji već, to je opet izlaz iz panka, Kazneni korpus, a koji je došao da producira nas, Berliner Strasse, pa su onda zbog nekog radio intervjua Lokinog, smo se posveđali s kojom. Pričao sam sa Đukom, Aleksandar Đukić, ili tako, iz TV Morona, da, koji je otprilike dosta puta u poslednjih 10 godina rekao, zašto ti ne sedneš i ne napraviš nešto, otprilike, jer kažem, evo, Rosa ti je skinuo sav kajmak, otprilike, on je najveći, najznačajniji čovek, ali ono što sam hteo da pitam je to što je, opet, Đuka, mislim, kaže, rekao, on je čovjek bio muzičan, mislim, bio je ozbiljan muzičan. Da, bi se bio blues, bas i gitaru, to je pre svega bas, i onda je rekao, ja osjećam se kao Rosa i Vlajsa kad krenu da se ono nameštaju, nikad ne mogu da se nameste, pa me interesuje, pošto sama ideja panka je bila da se napravi neki red sa ovim progresivnim rockerima koji su virtuozi i svirali klasičnu muziku, a punk je bilo, ne moraš da znaš da sviraš, nego treba da voliš da sviraš. Pa sad me zanima od tih svih ljudi sa Are, ajde konkretno, ovi su malo duže potrajali, da li je neko verovao da neki bend sa Are, uključujući Berliner Strasse, može da traje duže, jer je to bilo sve nekako upali šibicu dok ne izgori, mislim. Pa dobro, ne, svi smo jurili ploču. To je bilo, hteli smo svi da imamo LP. Ali nismo nešto baš verovali da ćemo, ni mi sami dugo trajati, mi sami kao bend, mi smo mislili da ćemo svirati 4-5 godina i to, ako izdamo ploču, super da se zabeleži i posle svaku svoj posao, to je bilo, mislim, na kraju kada Uroš Đurić to kaže, samo loši đaci su ostali da sviraju, pošto nisu imali drugi izlaz, mislim, Koja, Cane,
oni nisu imali drugi izlaz, ali kogod je imao drugi izlaz, radio, ne, i, mislim, nekako nije bilo, mislim, nismo verovali na kraju kraju da će se ovde ikad scena napraviti dovoljno dobro da ćemo mi moći od toga da živimo, to je bilo u stvari. Ti u epicentru događanja ne vidiš i ne možeš da sistematizuješ sve to sad tačno kako se događalo, mora da prođe 50, 20, 40 godina. Da, ali generalno da. Bilo je vrlo teško zamisliti da ćemo se ikad baviti muzikom. S druge strane, niko od nas nije teo da se bavi sa 50 godina muzikom kao Rolling Stones, mi smo to pljuvali, znači mi smo bili već, ono, kao, kako bih rekao, brzo goreći fitilje odmah na početku. Jer kao Gile još nije ni prvi album snimio, rekao, ok, ja želim ovim da se bavim čitav život i bavi se čitav život, mislim. Ali opet, s druge strane, on je, ne mogu kažem, jedan od retkih, ali ih ima dosta ljudi, makar, jer sad, u stvari, koliko je Ara bila popularna, mislim, pošto... Pa nije se nešto pustalo na rođendanima, onako, mislim, bila je, ali nije, mislim, nije. Dobro, tu ima tu Škripac koji može da se pusti na žurci, ima Via Talas, ali sad propuštaš, ne znaš, profili da pustiš na žurci, nije išlo, to nije moglo se ljuskati. Ili defektno-efektne, ni oni nisu bili nešto pevljivi. Ali Škripac i Via Talas možda imali neku komercijalnu, ono, na kakav i oni su i snimili albumi, Via Talas i Škripac. Na ovoj ploči Demo Top, gde je bila ta vaša pesma Maske, bila je još jedan snimak koji je meni bio potpuno neverovatno i ikonički, to je Psihomodo Pop demo za pesmu Zauvijek, koji je se pojavio 6 godina prve ploče i bio neverovatan. Mira Furlan je pevala prateće vokale i to su bili duvači i sve živo. I sad, bend koji je opet rešen bio da svira, čeka 5-6 godina da bi snimio... Ne, dugo se čekalo na ploče, to je bilo ploče, mi smo bili na kraju kada i kod Škarice vodio nas Gajić, ali tu su nas oduvali pa smo išli u diskos. Ali na kraju kraja, znaš, niko, ko će zaključiti ugovore, na kraju kraja nama su, mislim, meni su recimo roditelji imali da potpišu ugovor. Tako da nismo mi baš ni ovima u disko kućama delovali kao neko ko će se ceo život time baviti. Mislim, znaš, kao dođe klinac u 60 godina, ja ću da sviram ceo život. Sem Caneta koji je uvijek imao taj oreo, velikog ritam i blues pevača, koji će za uvijek pevati ritam i blues. Nije, šalim se, ali nismo ni, Zoki je isto tako, on je pokušao kao da ode prvo u London, pa to nije bilo, i onda se vratio i nastavio da svira. To je bilo. Suštinski svi su želeli da odu u London i da sviraju u Londonu. To je bila ideja. A kako to sad izgleda? Opet, evo, spomenim ovog Rosu koji je sad izašla, pretpostavljam da Jugoton ima da se kupe te ploče i sad na prvom albumu Orgazma, kad se lista ona knjižica, ima ta scena sa probe i sad sedi Rosa u nekim belim čarapama, što je meni bilo odmah kao, evo, kao nosio. Pa me sad interesuje... Ne, Roki ima stila upravo... uvek. Ne, Roki uvek ima stila, nemoj tako. Uvek ima stila. Upravo to što postoje, nažalost, da ih tako nazovem, bez želje da uvredim, te fus note koje sad mi posvećeni, koji smo došli malo kasnije, pamtimo to i te kako poštujemo, pa me sad upravo to zanima, kako kažem, sad opet niko nije seo i napisao, evo, napisao je Dušan Vesić, da ne grešim dušu, ali čini mi se da ne, volao bih da bude nešto ozbiljnije, jer je on to nekako nabacao sve svoje sećanja i to je čitljivo, ali eto, ja da sam urednik, mu traži bar još 3 ruke više, onda je Đura napisao to nešto što niko nije primetio za glas, ne glas javnosti, nego kako službeni glasnik, neki vodič kroz Novi Talas, da je opet on neke stvari nabaca, onda... Dobro, ali ni on nije taj koji bi to trebao da piše, mislim... Ne, Đura je, baš kažem... Ne, on je mene hvalio uvek, ali generalno ni on bio deo tu sa nama, ni on baš ni bleo s nama, Milutin, oni su stari, oni su već bili fakulteti, oni odjedno su oni napravili tu grupu Heroji, to je bilo sjajno, taj bend je bio fantastičan. Ne znam da li gledaš ovu hrvatsku seriju Crno-bijeli svijet? Ne, gledam, nisam gledao to. Okej, nema veze. Ovo je sad već neka 4. sezona, ali prva sezona bila baš 80. godina i došli su u Zagreb u vreme kad su dečaci postali idoli i pojavljaju se kratko već Srđan Šaper i tako dalje, ali ono što je zanimljivo da su Milutin i Đura imali taj scenario, takav scenario, još krajem 80-ih. Da, pa dobro, ne, ima i... I onda je to trebalo Dragović da snima, pa nije... E, Dragović isto, ja sam pričao sa Dragovićom. Taj isti scenario, i onda je na kraju to postala knjiga Đurina koja se zove Beograd bez sna. I onda ta sledeća knjiga London, ali verovatno nije bilo, kako kažem, atmosfere da se to kod nas napravi, ovi tamo preko puta su drugačiji. Dragović je pričao zadnji put kad sam ja snimao baš film o Novom Talasu, onda Dragović bio jedan sagovornik, onda je on tada pričao. To je ono što je ono, nekako bih postavio pre svega tebi, a onda i pretpostavljam i ljudima koji, verovatno, dosta vas ima i preko 25 godina,
koliko misliš da je Novi Talas značajan, ali van ovih nas 11, koliko smo sad trenutno ovde? Pa dobro, zašto je, iz toga su ovaj, muzički možda nije toliko značajno, koliko, recimo sad opet ja pričam o moje ekipe, iz druge te ekipe, ali na kraju imamo Caneta iz naše ekipe koji je značajan za muziku, ne možemo poreći i da Party Breakers nisu bitan bend u istoriji Jugoslavije, mislim, istoriji rock'n'rolla Jugoslavije i Srbije, naravno. A s druge strane, izašlo je, mislim, Srđan Dragojević, koji ima fantastične filmove, ovdje imali smo i Delču koji je imao, to što je imao, Vasa i Luka i su isto deo Novog Talasa, oni su sjajni producenti, mislim, imamo tu mnogo ljudi koji su nastavili da se bave raznim drugim, da kažem, umetnostima, napustili su muziku, ali su, eto, i Rosa i Vlajsa su sve kao pisci, mi kao, ne kao, oni su ozbiljni pisci. Ovaj, ne znam, imaš gomila ljudi, Đuka, gomila ljudi, Loka, na kraju krajeva, sad neki bitan faktor u muzičkoj industriji, nije da nije, mislim, tako da je gomila ljudi koji su imali taj isti sistem vrednosti tako raspoređena na sve strane i onda to kao da ima neki značaj, eto, ali ne u samoj muzici, već uopšte u društvu. Jasno. Od tih 200 otpadnika. Ja moram da reklamiram, pošto u novembru pretprošle godine, ja sam organizovao na Fakultetu dramskih 40 godina FDU-a u Novom Talasu. To je bila tribina, puštali smo film Dečko koji obećava i bio je ad hoc band. E sad to treće hoću da vam kažem. U tribini su bili ljudi koji su završili naš fakultet, tipa Boris Tucko, Šaper, Milutin Petrović, Đura, Biljana Maksić. Međutim, ad hoc band je bio ljudi s našeg fakulteta, između ostalog, koji su svirali na ovoj Hali Gali kompilaciji, koja je najbliža nečemu što je, ajde da kažem, više are nego paket aranžman, uključujući pevača i gitaristu iz benda Scheisse Bitter Lamb, ne znam da li se čuo, nije ne, jes, kako ne. I odete na YouTube, ukucate 40 godina Novog Talasa na FDU, ti deca od 23-24 godine su napravili nekoliko pesama, obrade, i to vrlo delikatnih pesama iz Novog Talasa, ne ono na prvu loptu, i otprilike vidite ljude koji su rođeni, to, milenijalci, posle 2000-te, kako reaguju na ovo, ili 99. vreme bombardovanja, već ne znam šta. Mene to prilično iznenadilo i ubedilo da, kao što znamo, ne može nikada se napravi novi talas, ali da nekoliko, kako kažem, postoje pojedinci koji reaguju na tu muziku i da, jednostavno, ja ne volim da zvučim kao amatorac koji kao, eto, deco, ne znate šta je ovo, kao, u stvari, ne znaju ništa, manje više. No, ne, ali imaš i oni iz Sarajeva, Fakov Bolan, oni su obradili defektno-efektne, jako dobro, i tako da, mislim, i to Scheisse Bitter Lamb, oni sviraju defektno-efektne, A ili D, da, stavio to Loka na ploču, on im je objavio ploču, da to se slušao, to je meni dobro, ti, oni znaju to. Na kraju kraja, pričao sam ja, bila ideja da isto, da sve te pesme sa Are sviraju ovi novi klinci i on mali Vlastelica je odmah teo da svira nešto, on je, znao je, neki znaju. Da. Mislim, neki bitni znaju, što bi rekao Roman Goček, iz Playboya bitna je scena i ljudi ne ostali, nisu, ostali su manji bitni, ali dobro, nije tako, ali neki ljudi znaju, mislim, tako da. Dobro, i šta je tebi sad značilo to kao ti fizičko lice, napunio si 20, sredina 80-ih, kraj 80-ih, i kako dolazimo do ovoga što si radio za B92, što je, kažem, vrlo uspješno i ostavilo... Da, to je bio naručen posao, nisam ja to smislio, tako da to je naručeno, ono, to su smislili opet kao što sam bio u bendu, samo pevač, ovde sam bio samo reditelj, drugi ljudi smisla, ja onda uredim, onda to mi svi meni pripišu, ali ja zaista nemam veze s tim, to je ideja Miška Bilbi i Aleksandra Kostića, koji je mrtav sada. A ove spotove, to je konkretno iz Rusije? A dobro, to sam ja želao kao neko, kao se bavio muzikom, mislio sam da sam verziraniji od ostalih, jer da znam šta muzičari žele, to je bila greška, ne znam šta muzičari žele. Mislim, to je stvarno, ogromni su problemi sa tim muzičarima, bili na tim snimanju tih spotova, svi su bili onako, nije uopšte bilo ali sam mislio da mogu, i na kraju sam režirao i Darku Dab, koji volim, oni su neki nastavak New Wave-a, recimo, ja njih tako vidim. A kako si ti zadovoljan, kako, kad se spomene tvoje ime, kako ljudi reaguju, ti što i reaguju, da nekako ipak, kako kažem, si neka vrsta spomeničke kulture iz tog perioda? Ja to tako ne osjećam, ali mislim, malo je nepristano, malo i godi, eto, šta da ti kažem, ali ne. Pa evo, vjerovatno je dosta novih ljudi, da kažem, videlo nešto između to. Ne, dobro, sjajno, recimo, Lena Bogdanović kaže da to njen omiljeni lik iz
kinematografije. Ja što sam jedna tako lepa glumica koja glumi ozbiljne stvari, pa joj se sviđa uloga Malvana Turčika. To mi je onako, drago mi je, kako ne, simpatično. Pa to? Da. Lepo je, ali mislim, nisam baš zaslužio, ali okej, lepo je. To sad ko je zaslužio, to je sad najmanje bitno. Dobro, da. Ništa, evo, ja bih sad voleo da, pošto je tribina, ako postoji mogućnost... Kao pucajte, kao. Da, neko od vas... Izašta nisam kriv, priznao sam da... Postavi neko pitanje i jednostavno da vidimo koliko vas ovo sve, da kažem, zanima i šta mislite o svemu ovome i da li ste gledali seriju. Sad se inače serija nešto između se digitalizuje tako da će mladog gospodina biti više, na televiziji će biti, ja mislim, negde krajem proleća. Da, ovo sam ubljim, to je i serija, to nema u filmu, da, to mi je ovako. TV serija meni potpuno nadgradnja filma, to je u suštini film od 4 epizode, sve što je u seriji, apsolutno, to je retko kad je na RTS-u postala ideja da nesnimljene stvari se naprave serija, ovo je slučaj još par slučajeva, ali nije toliko bitno. Oni su u startu pravili TV seriju, oni su znali da će biti TV serije. To se sećam, radili smo scene odvojeno za TV seriju. To je bilo. A vi ste baš ciljali? Znalo se da će biti TV serija. Od početka i Điđa, ne znam koliko se ja sećam, ja sam bio klijent, ali bilo. Draga publiko, imali pitanja iz mnogobrojne publike? Koronom, poremećene. Dobro je bila pora za kinesku vakcinu, da priđu napred, kao oni, ne možemo se razvoj. Ako nema pitanja, šta, da pustimo drugi film? Da se zahvalim prvo na lepom izlaganju. Mene zanima da, kad bi pokušali da kontekstualizujemo priču o Novom talasu od 80-ih kad se dešavao, preko 90-ih, koje su, kako ste rekli, bile takve kakve jesu, onda dolazimo do 2000-ih, sad ne znam koliko može referentan da bude film Munje, početak 2000-ih, tu je nekakav posprdan odnos se osjeća prema Novom talasu, ako se sećate one scene na žurci. O Novom talasu se nije toliko puno govorilo tokom 2000-ih. Da bi od neke 2008. 2009. što se poklapa sa prodorom neoliberalizma u srpsko društvo, pa sve do danas, znači nekih 10-12 godina, kad pogledamo samo na YouTube-u ima gomila materijala dokumentarnih filmova o Novom talasu, da ne govorimo o knjigama, o Štuliću je samo opet pitanje koliko je on sevdah sa nekim novotalasnim zvukom, sam sebe nikad nije svrstavao u Novi talas, ali i 4 knjige samo u zadnjih nekoliko godina. Da, puno literature, puno... To je narodna muzika, to nije Novi talas. To što... E sad šta me zanima, ako bi moglo da elaborirate malo na temu veze te pomame za Novim talasom tokom poslednjih godina sa konceptom jugonostalgije, koji je sve jači i koji može da se prati upravo sa jačanjem te pozne faze kapitalizma, kako se kaže, koja je ovde naravno zakasnila, kao i mnoge druge stvari. Pa, ja sam upravo nekoliko puta rekao, da li smo realni da sagledamo koliki je to opseg ljudi, jer uvek nekako mislite, imate 4 poznanika koji slušaju Berliner Strasse i mislite da 5000 ljudi sluša Berliner Strasse ili već nešto slično, ali čini mi se da jeste pomama koja se diktira opet sa zapada, od zapadnih susjeda, koji su s tom serijom, ja nisam ništa uradio, s tom serijom, bar prva sezona je bila fokusirana isključivo na muzičare koji su se pojavljivali, onda su malo drugu, treću, četvrtu sezonu obratili pažnju na likove, manje na muziku. Ali je to bilo ciljano, čovjek koji je radio Sretno dijete film, radio je i scenariju za ovu televizijsku seriju. Mislim da kod nas, da RTS ne prepoznaje toliko ovo što se dešava, vidim da neki portali prepoznaju, sticam okolnosti, sad na Facebooku Gile svakog dana nešto novo postavi i onda imaš utisak opet da to svi čitaju, nas hiljade i hiljade čitamo intervjue ne samo s Giletom, nego sa svim ljudima iz Novog talasa. I konkretno jedan fini gospodin u publici je spominjao da li se zna važnost Dragana Papića. I sad, pošto sam ja nekako uvek znao, jer sam se zanimao, pa rekao, svi znaju ko je Dragan Papić i koliko je on učinio za Idole, a u stvari shvatiš da baš i to nije tako.
Sad, ne, juče sam gledao film LKV, brate, nemaju pojma ovi, što sam ja bio kod njih, blage veze, nikog ne znam, nikog, ne pitaju me ko je ovaj, ništa ne znam. Evo, za Vladu Divljana, sticam okolnosti, taj njegov solo period, njegov solo album prvi, Tajni život A.P. Šandorova, je bio jedan od najneprodavanijih albuma u istoriji PGP-a RTB-a. Znači, nešto tipa do 1000 nije dobacio. Znači, interesovanje za njega, pored singla Patuljci, je bio minimalno, neverovatno. I onda je tu nešto sa Giletom kad je radio sve to. Ja i dalje mislim da to nije bilo vidljivo koliko mi mislimo i želimo da mislimo da je bio. I opet, čini mi se, kažem, opet da zapadni su... Uvijek su Zagrepčani više volili beogradske bendove, a Beograđani možda više Zagrepčke iz nekog opet bizarnog razloga, ali opet ta nostalgija čini mi se da je upravo to, zato što su 90. bile takve, da jednostavno smo krenuli u te šarene 80. kad je moda bila užasna i da glorifikujemo vreme kada je bila nestašica svih stvari kao što su deterđent, šećer, čokolada, toalet papir, meni je to potpuno neverovatno da te je bila nestašica nekad toalet papir i struje, da ne pričamo i tako dalje. Ali što više prolazi prošlost, nekako je, kako kažem, to je filozofski utemeljeno da glorifikujemo to vreme kad smo odrastali, kad jednostavno bilo tako, ali neko je skoro postavljao i slike Beograda iz tog vremena, čak su ljudi svedočili da je Beograd bio jedan užasno, kako kažem, prljav, ali mračan grad. Sivi grad, I ono, sve sivo, socijalizam i sivo sve. Podzemni prolaz gde ste se vi okupljali, što je u onom dokumentarstvu izgledalo kao da je najsvetliji podzemni prolaz na svetu, u stvari je to, Knez Mihajlova je bila, evo, pogledajte film, nešto između kako izgledala sa tim skelama, sa non stop se tu nešto radilo i da prosto smo skloni da ulepšavamo stvari. I zato mi se čini da je ova tribina utemeljena u tu kulturu sećanja i sad pričamo o kulturi sećanja, opet to je sad najmodernija stvar u teorijskim krugovima da se jednostavno oslanjamo i na neke istorijske stvari koje sada ne spominjem šta sam hteo da kažem, ali je novi talas kad se pogleda meni lično, a čini mi se uz crni talas nešto najbolje što se pojavilo u istoriji kulture ove zemlje. Kao baš taj kratak period crnog talasa Makavejev, Žika Petrović, Bože, da. Da, Pavlović, svinjam se, Saša Petrović, Žilnik i ostali i novi talas koji, evo, što kaže i gost, tri godine. Ako mogu da dodam, uopšte ne sporim da Ste... Skloni smo da ih potisne. Eksplicitne rečenice, bacaj kamenje na sistem, čistit ćete ulice, proći će i njihovo. Znači, nikad nije bilo eksplicitnije. A sad, da li je zaboravljeno to isto pitanje? Jer imate taj sad paradoks, izdavačka kuća B92 koja je izdavala muziku, sada tu više ne može da se nađe ko je nosilac prava, pa onda sad imamo te bendove koji su zaista bili značajni, ne mogu da dobiju jedno pišljivo reizdanje, kao što je recimo Darko Dab, ne može ništa da se nađe, zato što nije rešeno, oni su se raspali, pa sad da li ima prava Vlada Janjić ili Dejan Vučetić ili ova druga dvojica, to jednostavno je jedno pitanje koje ne samo za njih i za Playboye, na kraju i Party Breakers su 90-ih imali izvaredne albume, Kiselo i slatko je meni lično jedan od... Ne, ono Zoki sve vreme cita. Da, i to ništa ne može to da se nađe. Drago mi je što je Dušan Vesić izdao knjigu, ali čini mi se da je to od tolikog značaja, evo primjer za Crni talas. Niko od nas koji smo odavde nije seo i napisao nešto zaista mnogo važno i sistematizovano na Novom talasu. Došao je Afroamerikanac sa zapadne obale LA u Jugoslaviju, u Srbiju, kod nas nije znao jezik, Greg DeCure koji je naučio jezik, oženio se ovde i napisao knjigu Doktorirao na Crnom talasu. I to je jedna šamarčina najstrašnija kulturnom miljeu, gde smo mi svi, naš crni talas, mi smo crni talas, dođeš, ko kad bi
otišao ja tamo i napisao knjigu o hip-hopu istočno, zapadne Amerike, što, mislim, nikad ne bi, niti me zanima, niti bih to uradio. Ali je ovo jako dobar primer nečega da smo mi, kažem, sve šanse koje smo mogli da propustimo, smo propustili. I eto, kažem, sad ovo... Odvodne, ali ja mislim da, kao što smo pričali o tim uticajnim ljudima iz New Wave-a, to je njihova prošlost i zahvaljujući tome imamo i ta reizdanja i filmove i da su neki, kao što da. Su ti u Zagrebu, rekao bi, ojačali, pa su onda mogli da prodaju te svoje ideje, da nije to samo uticaj, ne znam, ovih... Pa evo, liberalno kapitalizmu. Spomenuli Loku iz Bezna, je li tako? Loka prvi parker grada Beograda je, molim lepo. Možete da ga ne volite, možete više volite Rastu, ali Loka napravio, uzeo od koje, to jest koja mu je dao, ne bi imali nikad sistematizovanog koju disciplinu kičme i ovu jugoslovensku fazu i britansku fazu. Mislim da to je jako bitno. Reizdanje Are, mislim, to je opet jako bitno i tako neke stvari. Vi vidite da ti ljudi kojima je stalo i posvećeno su i koliko god tih primjera kad to je izašlo, znači, ali sad je to reizdanje Are koje je bilo pre 3-4 godine, niti ima da se kupi, niti se već neko seća. Ali treba konstantno to, kažem, pošto to su te dve biljke, treba stalno zalivati i evo sad ovde pokušavamo nešto malo da zalivamo, ali eto. Pa dobro, dok ima živih ljudi iz te ekipe, to će da živi, je. Da? Da. Rossi Vlajsa, naravno. Je li ima još neko? Pa evo, ja bi ja možda kažem, možda u ovom obeležavanju ove godišnjice Novog talasa, možda bi trebalo da se možda preispita taj odnos prema Novom talasu u smislu suviše je tog romantičarskog jednog pristupa zanosa prema tom kako je to nekad bilo. To jeste značajno to što se desilo, to znači Novi talas od 79. kada već to počelo, 80. 81. već u Beogradu, ali je šta je od toga ispalo, od tih ljudi koji su učestvovali u tome? Znači, malo se taj naša verzija Novog talasa razlikala od onog što je bilo u Londonu. Jer taj Londonu koji se dešavao i punk i Novi talas, on je bio, ima jedan kritički odnos prema sistemu. Da. Razlika od našeg koji je upravo afirmisao taj potrošački, malograđanski, tu malograđansku stvar. Ja, dobro, ne, mi smo mi kao glumili englesku radničku klasu, brate, nema veze s mozgom. A nismo bili ni blizu engleske radničke klase, ali mi smo to glumili onako, vrlo, da, vrlo uspešno. Možda više ovako, to je bilo više prijatno muzički slušati, znaš, mislim, u odnosu na ono što se tad snimalo, recimo, u odnosu na ove albume s kojih starih grupa koji su objavljivali se krajem 70-ih, pa onda se zaista postala potreba za tim nekim svežim zvukom. Ali mislim da je to jako značajno taj odnos koji, taj naš drugačiji odnos, to što sam počeo od onog što je bilo u Londonu, znači mi nismo imali taj kritički odnos prema kapitalizmu, prema sistemu, znači ko što su imali u Britaniji i... Da, imali smo kritički odnos prema socijalizmu, ali nisu nam dali to da kažemo. Pa ne bih rekao, zato čak ne bih prima socijalizmu. Kako ne, ali morali smo da menjamo tekstove, morali smo sve da radimo, nisu nam dali da kažemo. Kako ne, bret, pevali smo protiv svih, protiv policije, protiv naša, ali nije to moglo da ide na ploču, mogo si da osviraš koncert i da kažeš, ali ovako nije moglo da... Pa dobro. Zato što je sve grupe koje su tada svirali, znaš, pogotovo i u Zagrebu, znaš, i u SKC-u koje su bile kod nas, znači oni su bile finansirane od Saveza socijalističke omladine Jugoslavije, znači onaj list Pogled je bio direktno finansiran. Svakako, svirali smo za praznike socijalističke omladine, stalno smo svirali. Država je finansirala te grupe koje su pevale protiv države, što je u suštini dobro, ali je... Isto tako i Crni talas država finansirala, pa su oni pravili filme protiv nje. Ali mislim da je to jako značajno, to sad više nema, znaš, mislim, to sad da država finansira omladinske, tu omladinsku strukturu, pošto je bilo tako u to vreme, jer list Polet je jako bio značajan za afirmaciju Novog talasa. E sad, još jedna bitna stvar kod naše verzije Novog talasa je ta da upravo ti ljudi neki koji su bili onda u tim grupama, postali su, znači, ono, gori nego, mislim, u nekom smislu, neki kapitalistički kerberi, znaš, onako, u tom nekom sadu, u ovom vremenu koji žive, znači, transformisali su se u nešto strašno, tako da, znaš, ne mislim da su ljudi koji su učestvovali u Donu Talasu onda to radili iz ubeđenja. Mislim, svaka čast koji
Mislim, dobro. Uopšte svim tim ljudima, znaš, mislim, zapravo izdavao nikog. Mislim, imao li tu stanost? Pa to ne, znaš kako bi gledali, Keve Firči jeste estrada, ali Mila nikad nije bio estrada. Ne, ne, bilo je. Ali Firči je estrada, nisu svi bili iz istog razloga u bendovima i u pokretu. Ne, ne, sad izdvojao nikog specijalno, znaš, ovaj... Pa ne, dobro, ne, Firči je estrada, uvek je bio estrada, a Mila nikad nije bio estrada. Ne, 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 kad pogledaš sad te neke koji su sad strašni biznismeni, koji su, znači, ono, totalno jedna suprotna ideja od onoga što je govorio Novi Talas vremena. I treća stvar je bitna, kod nas, recimo album Sex Pistols sam nije objavljen baš iz tog razloga da ne bi imali kao uznemiravanje, ne uznemiravanje sa kraljice i to, ali mislim to je isto poznato da iz tog razloga zapravo kod nas nije. To je zanimljivo da socijalistička zemlja nije htjela da objavi Sex Pistols da ne bi uznemiravala primjer kraljice. Pa bio dobar Tito sa kraljicom, bio ovako sa kraljicom. Tito bio ovako s kraljicom. Pa ne, to je stavio, mislim to. Ima slike, on, mislim, on je ovako. A, bar, njen čovjek, vidi se da je njen čovjek, pa gde će on protiv nje, jesi lud? Pa ne, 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 šalim se, šalim. Da su to neki apsurdi koji se, znači, samo treba malo izdvojiti. Ne, ne, sjajno je to što si primetio, ja sam pre neki dan bukvalno ustao i gledao sam te slike kad smo bili klinci. Kao te vra, pa mi smo hteli budemo ono, skinheads, ono, najgora radnička klasa, engleska, pa, glupa ko noga, ono, pa, mislim. Pa znaš šta mi najviše smeta, koji je bilo svega ovog 40 godina posle toga? Dve stvari. Ko Krstić i Šaper. Dve stvari. Vidi, Krstić i Šaper, treća stvar. Druga stvar je to da je skoro Croatia Records objavila šestostruki CD gde je objavila, zove se Novi Talas, 100 pesama, gde je sve i svašta na tome. Čak ima nešto iz perioda, recimo, posle 83. Znači, čak ima ono zabranjeno pušenje, što uopšte ne spada u Novi Talas. Znači, sve zbrda zdola. I čak i neki brdovski grupe koji ne vezi sa Novi Talasom. To mi je drugo razočarenje. A prvo je zapravo ljudi koji su učestvovali u našem Novom Talasu, znači taj odnos Loke prema Milanu Modenoviću. Znači to je to kada neko ko je blizak nema taj senzibilitet za neke svoje kolege sa kojima je svirao. Znači mislim to neko, to iskorišćavanje i srpljuje za ostavštine Katarine. Pa dobro, neko komercijalizuje, neko nije komercijalizovao to, ne znam. Dobro, mislim, taj odnos, znaš, mislim, malo mi je tu nekorektno prema Milanu, znaš, mislim, ako su već bili kolegi, ako, znaš, su pevali o tim nekim stvarima. Mislim, to mi je ovako malo, eto... Loka, pa dobro, ne, Loka, zna Loka šta radi, ne znam šta ti kažeš. Samo ne znam. Ali dobro, ja ne mislim zaista da, ali ja ne mislim da on baš preterano sad komercijalizuje Milana Mladenovića, on prosto je kupio čovjek prava na to i izdaje to, to je, mislim. Pa ne, uzeo autorska prava za mnogi stvari. Pa ne, dobro, to je sposoban biznismen. Mislim, ne znam šta da kažem. Pa nije sposoban u kraju ovih, ali nije bitno, ne bi sam da... A Crni Talas, inače, nisu se skupili reditelji i pisci i rekli, a hajde da zovemo naš pokret Crni Talas, nego je to UDBA, kad je čitala knjige i gledala filmove, rekli su ovo nešto njima mnogo crno, kao. I onda je to kasnije dobilo ime Crni Talas, a u stvari je neki sinhronicitet bio tih disidenata tipa Soba Selenić, Borisav Pekić, koje se tu pisao, opet Žika Pavlović i tako dalje, koji su hteli malo da izmeste perspektivu pojedinca u ratu i u sistemu. I sad opet mi zvanično imamo jedan i po zabranjen film, kojih je Plastični Isus i možda grad. Ali sve se to puštalo i to sad ima ona odlična priča da je Miroslav Antić, to malo ljudi znaju, pesnik dečiji, napravio film Golom otoku koji se zove Sveti pesak. I on je u Niškom festivalu pušten otprilike u 8 ujutru u nekom bioskopu u Niškoj banji. Mislim, kao, puštili smo što niste došli, kao. I onda jednostavno to je malo bilo skrajno, to se nije gledalo, to nije komercijalno, ali onda kad je sve to prošlo, na primjer, neorealizam italijanski, znači De Sica, Rossellini i tako dalje, znači u tom nekom preseku 47. 48. kad su oni očarali ceo svet i Hollywood, presek kao italijanske publike, kao 90% američki filmovi, 10% domaći filmovi italijanski, jer je kao bi prosječan Italijan rekao daj mi eskapizam, kao neću gledam ovu bedak i bedu koju ja preživljavam. I onda su mi, kažem, skloni mistifikaciji svih tih stvari, što mislim da je dobro, jer Crni Talas je izuzetno značajan i treba non stop da se o tome priča. A opet Novi Talas, mislim da se zove Novi Talas samo zato što se prelio iz
britanskog novog talasa, ok, muzički je to manje više i ličilo, ali ja mislim opet da je to bilo toliko autentično da je autentično u odnosu na sve nove talase, i britanski i američki, da on, nije bitno da li može se zove drugačije, ne, ali jedini pravi punk je DDR punk. Jedini pravi punk su bili DDR-ovci. Oni su pravili bendove, njih su zatvarali, njih su slali na robije, njih su, oni koji napišu grafit u Drezdenu kao oslobodite ove, oni odu 3 godine na robiju, ali oni su i dalje isvirali, to ima puno filmova o tome, to je jedini pravi punk, ostalo je sve glumar, Johnny Rotten je glumar, izvođač, razumiješ, isto kao što smo mi bili izvođači, mi smo bili samo izvođači, nismo mi tu razmišljali o svesti, ovaj prostor, to je bilo tako, tu da se svira i mi smo to svirali. Ne, znam, to je bilo, ali mislim, Ne, ja samo kažem kako je bilo. Paket Aranžmana, na primjer, nisam znao da je Gile, onog trenutka kad su u Mornaru osnovali bend, da je te večeri napisao Krokodile, Vi i Zlatni papagaj, otprilike, za jednu noć. Onda ove idoli koji su imali koncept kao pesma na nemačkom, pesma o američkom, već šta god, eskapizmu, konzumerizmu, i bolševička priča nas koji smo iza gvozdene zavese po znacima navoda. Trostruki koncept, još plus Šarlo koji je 3 svoje najkomercijalnije pesme tu dao. I onda to, u tom trenutku niko nije mogao da zna da će to da eksplodira kao što je eksplodiralo, a pitanje je da li je eksplodiralo, jer opet kažem, postoji ne, velika... Ne, to je bilo, Enzo Lesić je tu teo da stavi i tunel, on je to tako snimio i teo da proda, da, i onda je prodao kome je uspeo da proda, to je bilo tako. Tunel je bio ili, ne znam, drugi način, neko je bio neko... Tunel i Bajega. Je li tako bili za Zaru, da? Da. Bajega imao bend, kako se Frka se zvao u to vreme. Da. Ali opet to je sad... To je iz rock'n'rollera, ono kad Frka, da. Ono suštinsko pitanje je koliko nas zaista interesuje. Ja mislim da je ovo, ovaj mikrokosmos sad ovde, nas 11, i u stvari se preliva i na makrokosmos, da mnogo manje ljudi interesuje ova tema nego što bi mi jako to volili, bar to neko moje mišljenje. Ne znam, dosta njih izmišljaju da su bili deo toga, a nisu bili nigde blizu, ne. Ima neko ko interesuje, neko ko je iz te generacije, a nije bio deo toga, sad izmišljaju da je bio deo toga. Da. Pa tako, kao, eto, kao, to je, pošto se piše da je bila glavna žurka, valjda ne mogu deci da kažu da nisu bili na glavnoj žurci, pa moraju da lažu, ali generalno kad je bilo 200 ljudi, to je to. Jasno. Ali ja te mislim da i sad nešto, mislim, zahvaljujući tim filmovima i sve to što je ostalo, i mislim, mi smo bili na toj redigitalizaciji, nešto između, ono bilo puno ljudi, a stvarno meni to čudno da ljudi vole, i dan danas. Da je neka normalnija zemlja, ovaj bi čovjek trebalo da ima borački staž i da dobije tu boračku penziju. A ne, dobro, imam iz rata, okej, nije problem, reci. Šalim se. Ne, naravno. Ovo, ima li još pitanja? Pošto ja sad vidim samo neke oči i neke do frizure. Da, kinesku vakcinu. Da. Dobro. Pa dobro, ne, čuku smo izblejali, dosta smo izblejali. Ja bih se zaista beskreno zahvalio. Nema čemu, meni je bilo divno. Vjerovatno će sad inicijalno da neki drugi ljudi da zovu, da nešto priča, ali kažem, dok još uvijek imamo ne ljude koji su iz Drugog svjetskog rata ili preživjeli Jasenovac, jednostavno, meni je nekako želja da što niko nije uradio, jedan od naših najvećih reditelja, Goran Marković, nema puštenu knjigu o njemu, da neko sedne i napiše o njegovim filmovima koji su bili jako značajni. Imamo Kusturici 5, ali o Karanoviću, o Markoviću, o svim ovim zaista bitnim rediteljima imamo 0,5. A vam ne, Bosanci su uvijek bili prodorniji. Pa mislim, i taj njihov New Wave, mislim, Nele Karolić i cijela ekipa izašla iz New Wave-a, ali su provalili. Malcolm Muharrem je bleo na našim koncertima ovde, on je sve vreme sede u Beogradu. I onda je otišao i prodao je for. Grupa Kongres je bilo zaista normalno kao sam grupu Sarovića. Ma ne, ali cijela ta ekipa, Isidora, brate, Isidora je bila punk. To njene žurke, mislim, kao što smo išli mi kod Mire Mijatović, tako su išli kod nje. Bila je ta, ali onda su oni opet sačekali 5 godine i izašli sa potpuno novim pokretom i osvojili državu. Da, to recimo... A mi smo mogli samo da gledamo, da? Samo kod nas mogu da postoje, verovatno, kao, mislim, ko je pevo, Vija Talas, ko je Siro i tako dalje, u ovom trenutku, pretpostavljam. Dobro, ja bih se onda zahvalio, nastavljamo ovo dalje, u martu, ali tako, pa nadam se da će doći 2-3 više... Ako ne bude korona. Eto, ništa, hvala i... Thank you.